I kažu da će danas biti toplije, možda će biti kiše, ali Milan Raonić je sa nama kao i svakog jutra, pa ćemo sada da čujemo kako će vreme biti danas. On ima sve informacije kada je vremenska prognoza u pitanju. Milene, pre svega dobro jutro. Kako si jutro? Dobro jutro, Svetlana, tebi i svim gledalcima. Nije loš, nije loš. S obzirom da smo uspeli malo ranije, ali nadamo se da ćemo i mi, ali i gledalci danas uživati u danu, iako će se ovaj dan razlikovati za nijansu od prethodnih, jer smo uživali u lepom, sunčanom i prijatno toplom vremenu. Međutim, od danas nešto drugačija slika što se tiče vremena. Šta to znači? Hoće li biti kiše danas? Biće uslova za kišu, biće i malo svežije, ali tek za koji stepen u odnosu na prethodne, pa možemo slobodno da kažemo, i letnje, proleće temperature. Dobro, ali nekako nismo navikli da u novembru bude 20 stepeni. Pa nismo navikli. Početak jesen je bio lep, pa je onda u oktobru bilo i onako hladnih dana za 10. mesec u godini i onda, evo, prethodnih nekoliko dana je bilo prijetno toplo, uživali smo, nadam se svi, i lepa vest je, Svetlana, da ćemo ponovo uživati u toplijem vremenu od ponedeljka. Lepo, izvoli. Hvala. Stalno zaposlenih ljudi. I zaista došli su do jednog poražavajućeg rezultata da je samo 13% ljudi prosečno, znači u celom svetu, zadovoljno zaista svojim poslom, uživo u njemu, radi ga sa strašću i sa puno... Dobila je vest dana, ali da su i neke rasprave u Skupštini važniji od činjenice da je posle 13 godina francuski premijer došao u Beograd i doneo neke lepe vesti, i doneo neke pare i neke investicije, neke obećanja. Zašto se to zatrpava? Ko to zatrpava? Kada sam ovde pre dve nedelje... Koji će među kandidatima birati ove najzanimljivije momente jeste Milan Kalinić, moj kolega koji je gost ovoga jutra. Milane, dobro jutro, dobrodošao. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro. Je li to sad jedan od onih momenta koji bi trebalo kandidata? Da pokažu da su zabavni. Da pokažu da su zabavni. E sad moram da ti pitam... Da ti kažem nešto, ja mislim da je i ako stvarno, kao što ti kažeš... ...žena trebaju konstantno da komuniciraju kroz zagrlje. Što znači tango i improvizacija. Evo ovako svima, prvo da čestitam. Svaka čast, prošli ste dalje. Dakle, oterani, da li se bavite nekim sportom? Šta je razlog da vi tako lepo izgledate? U svemu tome pomaže i briga o unucima. Pa jeste. Baš kad smo se govarali, ja sam baš imala objektivni... To je najvažnije. To je najvažnije. Pa vi imate upravo tu dobru energiju i uvek svoju publiku oduševite gde god da nastupate. Glumicama Neli Mihajlović i Suzani Petričević, i one su gošće jutarnjeg programa. Dobro jutro, dobrodošle. Dobro jutro. Dobro jutro. Hajde da na početku razgovora kažemo šta je tema predstave Plastika. Ajde ti, Nela. Rediteljka, zašto? O tome uvijek pričaju reditelji. Prvi put ulazi režija Suzana Petričević i za mene velika čast da prva glumica s kojom radi sam upravo ja. Izvoli. Kada mi je ovo prvi put da se bavite... Da, jeste vidjeli ovo poštovanje. Da, pa znam. I jedan susret, dve žene koje se nikada pre toga nisu videle, zato i jeste komedija, ozbiljna komedija, mi smo je nazvali dramedija u stvari, po tekstu Steve Koprivice, koje se... Taj tekst se bazira na onoj premisi. Pesma, mislim da je to negde osnova da bi se posle... Pa da bi je iznela, tako je, da bi publika to... Pa ako Bog da sledeće godine, da. Evo sad je u pripremi još jedna pesma koja će ugledati svetlost dana pred novu godinu. Mislim, uskoro bi trebalo, pošto evo već... Primiš da odeš na binu, dok ti odeš na binu, ja ću otići do kuvera da vidim sada. Ajde. I eto, uz Darinu pesmu došli smo do samog kraja današnjeg druženja. Ostanite uz televiziju Pink, a mi smo sutra sa vama, tačno u 7 sati. Veliki pozdrav!